E, jesi li popio? Jesam. E, dedera, sad da čujemo dalje, hajde. I da čujemo, vala, sudice, da čujemo. Pa ovako, grčka vatra je prosto rečeno jedna određena zemna masa koja je davno upotrebljavana na istoku. Ma suade, volan, ma kratko nam jasno reci od čega se pravi grčka vatra. Ma nemoj to, volan, okolo kole. Dobro, hajdemo. Najvažniji sastojci su sumpor, smola i... Čekaj, polako, polako. Kućna. Sumpor, smola... I kućna. Kućina. Gdje ću ja naći ba sve ove sastojke? Najbolje ti je vjero da ti odmah zapucaš u Grčku, tamo svi ti dijelovi postoje. Još ako nađeš tu Grčku vatru, ti je odmah kupi i donosi je ova. Pa što će ići skroz u Grčku kad se to može naći tu u Kalnovi? E, jest, i to je tako. A ja u Heliopovom rodnom mjestu moralo bi da bude sve te robe. E, ljudi, nemojte da ja idem tamo, molim vas, ja ću radije zapaliti u Grčku. Znaš ti, Miro, gdje je ta Grčka? Daleko ti je tu. Opet moraš preći preko srpske teritorije, možda čak preko Kalnovi. Yes. Ma znate šta, ja bi ovaj sumpor i ovu smolu našao bi ja i u Sarajevu, ali ova kućina... Gdje ću to naći kad ne znam ni šta je to? Sunce! Reci, Pile! Sunce! Jesi li ti slučajno izostavio jedno slovo ili ti nešto pobrko? Nije, nego slušaj, znaš kako bi njemu bilo najbolje. Neko nabavi ovdje u Sarajevu sumpor i smolu, aha, a Dijanu nek pošalje u Kalnovi po kuću. Dobro, jest, jest. Šta je, Bon? Halo, bila vas dvojica, nađete nekog drugog zajebavati, hajmo napolje zrađe. Hajde, marš napolje, hajde. Šalim se, ne. Evo, pokušat ću ja naći kućinu, a ti nađe ove druge sastojke. Boš materi. Ma hoću, evo, kad kažem. Čim svane, ajde u Republiku Srpsku, pitaj Hrvoja ako ne veruješ. Dobro. Nero, stvarno hoćeš? Ma hoću, bila. Znaš šta, hajde onaj bogat, ja ću tu leći kod ovoga Hrvoja, ti sam malo ovde, onaj... Poradi. Ma ne beri, I da znate, gospođo, Zela nikad nikom u životu nije ostao dužan. Zela će se vama odužiti kad tad. Znate? Zela ne dužan. Nego? Zela lijep. Sofija, Zela nije dužan, nego ružan. Zela nije ovaj dužan, on konobar. Konobar. A Milan i Miro i dužni i ružni. Zela konobar. Konobar može jedno pivo. Idemo na jedno pivo. Pivo. Pivo će, ti s motorom odete u Helaš, kakvo pivo. To ništa. Vala bi ja jedno. E, ne, ti ideš kući da krećeš sutra, ajde. Miro kreši... Kreći tunel, šuma, progres. Ne. Miro kreći stan, a buldožer kreći krči. Da. Tunel, šuma. Buldožer kreći šuma. Mogu li ja samo prekinuti malo razgovor? Ja bi morao saraliti dok nisam izgubio opet. Zela, slušaj, zajedno ćemo. Muram ja još što bolje ajde, nešto da završem. Hajde, onda mi samo poguraj kolice. Još jednom, gospođo Zela, nikom nije ostao dužan. Ajde. Doviđenja. Gospođo Ceger. Lijep. Doviđenja. Milane, doviđenja. Milane, sretno, Milane. Još jednom, pobjegniš. Sofija, yes. Idemo na pivo, jel? A ne, Milan, ja šalila. Nema vremena. Moja ide radi, noćna smjena. Yes. A tamo imam mnogo muškarci i noćna smjera. Mnogo. Yes. Opa. O, tako u naš ofis više muška nego ženska. Ja znam malo biti ljubomoran. A što, Milan? Danica ne radi u naš ofis. Na, ostavite Danicu na miru, nego tamo ima mnogo muškarci. Milan, vi duhovit čovjek. Milan zna biti ljubomoran. Problem mi sa Danica. Danica mene zanima. Mi govorimo about us. Zamislite molim se. More, noć, talasi, muzika neke iz daljine dolazi, a mi se držimo za ruku. Onako, polako se približavamo jedno drugom, a? Šta mi? Šta je? Komarac. Komarac.
Mama! Mama! Mama, Bog! Alma, sine, otvori ti. Pa vidiš da radim. Dobro, preslačim se. Ajde, ja ću. Preslači se. Sigurno Belma ključ zaboravila. Djeco, djeco. Ajmo, ljudi, šta radit? Ovdje se samo sjedi, Spasić. Samo se sjedi. Nadre, prijatelju, brate. Šta je to, Spasić? Šta je to? Slušaj, ajde, daj mi još 1000 maraka one akontacije, treba mi pothitno. Čekaj, hoćemo večerat, hoćemo... Kakva večera, kome do večere, čovječe, daj mi pare, vidiš kada je situacija grozna. Daću ti pare, ali šta je to, drugo, ono... Red je, brate, osnovno je pitat, no, kućni odgoj, kako se, šta ima, a onda... Kako se, ajmi daj pare, molim te. Koliko treba? Daj mi 1000. Jel se opet zaškripalo kod Aneli, koliko ti treba? 1000. Nije zaškrpalo Medo, nego me nakav uterivač dugova maltretira pola sata. Evo vidi šta mi radi. Ko te bolje maltretira? Ko može maltretirat poštene i čestite i građane? Čuj njega. Pa ja sam tako govorio, vidi mi glave sad. Pa znam, brate. Reci mi, kako ovo izgleda? Pa lako da ti kažem, za ono, Picasso je dobro, za tebe ne valja. Velika ti je fleka nako. Jel ne? Ano, ko ono, kad prije kažu, kaže, pobio se, pa kaže, on bokserom, ja blokiram glavom. E, tako je bilo. Ovo je tako i bilo, jest. Se nismo na policiju zvao. Kako, šta će mi policija jer kad ti imaš pare, nema policija pare. Pa znam, ali policija treba da radi svoj posao. Meni stvarno, kako sam došao u ovoj državi, više ništa nije jasno. Čekaj, ja ću i nazvat. Ko kaže bila zvati? Zvat policiju, brate. Što zvat policiju? Pa zvaću policiju zato što treba da vide šta je to bilo s tvojom glavom. E, ti dok zoveš policiju, čovjek će ubit i mene i tebe i otić na kafu. Ja ću ubit. Tebe i mene. Tebe je već razvalio, a što mene? Pa zato što sam ja mislio ko i ti, pa ću razvaliti i tebe samo s druge strane. Slušaj, Spasić. Orvo sam se ja po Bistriku prije 20 godina sve će mangupi. Da, jes. Ko ti je taj? Nije važno. Kako ba nije važno? Recimo, ko je i gdje? Jedno ga u WC-u. Gdje? U ovdje? Ja. Ovdje sjedi taj što ti iz Marsu. Ne znam, ali sjedi ili stoji jedno ga u WC-u? Nek mobitel stoji ovdje. Žeš ti? Nek mobitel stoji ovdje. Neće on. Nadre, ne. Pusti mi ruku. Pusti mi ruku. Nadre, vole. Joj, Seno, draga, pa ti izgleda nemaš sat, ja? Znam da je kasno, majke, ja šta je? Ali imam neke važne informacije za Muberu. Ne bi tim informacijama ništa bilo do ujutru. Ma Bona, ali imam informacije kad obajate može ih baciti. Hajde, uđi, ali budi što kraća, majke, jer mi za razliku od tebe ponekad odspavamo noću, znaš? Znam, sekundu, dvije, Boga, Seno. Ej, jesi to svađala s Mirom, pa te izbacio iz tamo. E, Bona, Mubera, gdje ćemo on mene izbaciti? Bravo, ja sam jača. Nju, Miro, da istira iz stana. Može istirati jedino iz našeg stana, stalno ovdje. Ili iz nekih komšijskih. Može biti. Kad bi je istirivo, znaš šta bi rekao? Ne izlazi Seno iz stana, nego izlazi mi iz mahale Seno. E, jel to u pilana? Ja upala malo u pilana. Taj bolan. Sino, spavaš li ti ikad? Ma spavam, Bona, ponekad, eto, ne mogu svaku noć, ali noća sam legla životem. I tako ležim ja, ležim. Pa što ne zasnem? I tonem ja, usam, čekaj, spavljam se. Kad odjednom, cak, upalim se naka lampica. Šta je, gledam ja, pridignem se, upalim enter, uđem u sebe. Kad, nove informacije, za koga znam uberu. I ja ti brže, bolje, ma reko neću, stvari, ja se vratim u krevet, reko ću sad vidim kasno je. Kad odjednom, kod da me neka sila ščepa, pronosa, uze ovaj pončo, baci ga na mene, donese ovdje i šta, ja ruka na mene, Alma otvori. Čini te pronosali, Allaha mi. Hajde, Bona, nemojte se zezat sa mnom. Ja, Bona, Mubera, imam važne informacije za tebe. Ja? Hajde. Pa ne mogu, evo grlo mi se osušilo dok sam došla. A može predalmo, možeš, nije Alma dijete. Ne znam, mogu ja predalmo. Može, može. Hajde, Bona. Informacije su vrlo, vrlo onako... Šta? Bojim se da ne bude danas, sutra... Pa šta? Pala je mrtva glava, sve jedna kriva. Ume, šta imaš, majke, to još da spavam. Hajde, života ti reci. Ne mogu, su u ovog grla, Bona, zadihala sam se leteći do ovog grla. Vode, hoš vode. Ma ima vode i kod će, daj. Šta turi tu vode? Turi joj ti, šta ću? Dajem kakav multivitaminski. Nema. Multivitaminski. Nema. Ona je sudin. Hajde, jedan donaj. Hajde. Hajde. Hajmo.
Zapalio sam plamen u oku tvom. Neka gori, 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 neka ludo gori. Zapalio sam plamen u srcu tvom. Zapalio sam plamen u oku tvom. Tu si se sakrio, Balkane, jedan, ha? E da vidimo ovako. Trebalo bi, znači, prvo da potpalim Željeznicu ili Miljacku. Onda će se vatra proširiti na rijeku Bosnu. Bosna će se uliti u Savu, a Sava će lijepo teći do Dunava. Dunave, Dunave, kraj tebe, moj Dunave. Valja nekad i gorit, ne može se samo i uvijek teći i teći. Zatim će mi se požar proširiti na deltu Dunava. A onda će Crno more iznenada pocrvenjeti. A onda će lijepo zapali se Bosfor, Bosfor, pa Mramorno more, pa Dardaneli. Bez bili Dardaneli, mislili su Dardaneli da će proći onako, evo, ja, moj brate. A onda će lijepo, lijepo da mi plane Egejsko more. Ljudi, evo te opet dođe vatra svojim Grcima. Ne mogu oni bez nje to, ne, moj brate. A onda, onda će da mi onako fino bukne Sredozemno more. Što će to biti zanimljivo? E, kad se požar raširi po Sredozemnom moru, onda je lako. To nema na ovoj karti, ali ja znam gdje će se požar širiti dalje. Imao sam ja tricu iz geografije, ja, moj brate. Znači, kad se požar raširi po Sredozemnom moru, dođemo do Gibraltarskog Moreuza. Prođeš Moreuz i pred očima ti pukne Atlantski ocean. Dakle, tu si vodo nepregledna. Sredi nije dvojice što se mrijesti. Slobodno. Mogu li ući? Ma zdravo, Marinica, ajde uđi, kako da ne možeš. Ođi sjedi ovdje, ajde kad te te danice. Ja došla malo kod vas. Pa nek si došla, baš mi je drago. Jesi došla ti onako ili si došla s poslom? Pa malo onako, malo i s poslom. A znači s poslom, a je li to nešto važno? Pa mogu vam reći da jeste. E pa ajde onda kažeš, daj. Nemojte se ljutiti, ali ja sam odlučila nešto da vam poklonim. Ti meni da pokloniš, a šta to? Tu šminku. A pa Mirimce, ja sam tu šminku poklonila tebi. Znam te, Danice, zato sam ja vama odlučila da dadnem tu šminku. Bilo mi vas je žao. I tu ima fino lijepi stvari. Pogledajte ako hoćete. Ma, Marinice, pa ne mogu ja to primiti. Ne mogu, ej. Pa ne mogu ja primiti. Tata Danice, ali kad to ne bi uzeli, povrijedili biste me. Pa znamo šta bi ljudi rekli, Marinice, da sam ja tebi poklonila šminku, pa je onda natrag uzela. Teta Danica, ako oni vama nešto kažu i samo meni dovete, ja znam što ću ja njima uraditi. Ovo je maksuzija. Koristim je već dugo, slažem se, nadam se da će se i vama slagati. Izvolite. Zašto plaćete, teta Danica? Mama, ne znam. Pa zašto plaćete? Da li sam vas ja uvrijedila poklonom? Ma ni, Marinice. Djeca su najbolje ono što imamo na ovom svijetu. Pa zašto plaćete, teta Danica? Napravila sam, Marinice, sinoć jednu večeru. I?
I stavila sam mu nju previše bibera. Bilo im je nevalja, oljutili se i naljutili. Je li tako, tata Danica? Jeste, zlato. Tata Danica, šta je dalje bilo? Moja Mirimica, ja preko 30 godina kuha. I htjela sam da napravim tu večeru. Bila mi je jako važna i vidiš šta se desilo, sve sam pokvarila. Tata Danica, niste to vi uradili. Nego komerim. Žaronja. A ko je Žaronja? Žaronja vam je jedan strašni pokvarenjak koji ruši naše snove. Sigurno je on vama to uradio i uzeo bi beru, kistresao, jelo i pomiješao da vi to ne primijetite. Udaviću je. Tako, tako, trebate ga udaviti. Ja ne smijem da ga davim, zato uvijek zovem tatu. Gdje će to teta Danica? Njega nema sad, on spava. Ima, sine, ima. On je tu. Jeste li ga sredili, teta Danica? Nisam, Merimica. Pa zašto niste? Bilo mi ga žao. Pa šta će vam ga biti žao? Ma znaš šta, kad sam saznala da Žaronja ima još troje djece, onda nisam mogla, znaš. Žaronja ima tri male žaranjice. Jeste. To je superiška. A znaš, onda sam saznala, znaš, Merimice, da u ovoj kući ima još puno, puno Žaronja. Pa kako ima još puno Žaronja? Ja još nijednog nisam vidjela. E pa znaš, Merimice, pun je svijet Žaronja. Pun svijet. Jesi ih ti vidjela? Nijednog. E pa vidjet ćeš kad porasteš. Lako, pa izvini, Amića, pa izvini. Gdje živa Rifate, popusti me, bogate Rifate. Vidi mu, mi spasit ću. Pa izvini mu, beri mu je, nisam te prepoznao. Pa šta, bolan, izvini, bolan, pa nisam u ratu krvario, vidi maramice, bolan. Šta ćeš, bolan, sad ne bio, pa potrefilo se, takat na faka, šta sad? Šta se, bolan, potrefilo, bolan, 5 godina nisam bio, ubotni dođem, poslije 5 godina rođeni me bratići stuče. A hajde, bogate, bježi, bolan, nisam ovakve bruke doživio. Ljudi će mi se smijat po ulici. Kako ćeš, bolan, rive na meni? Kako ćeš na meni? Čekaj, bolan, ti kažem, čekuj ja. Pa nemaš mi šta reći, bolan. Pa nema, ja sam cijeli dunjaluk obišao, bolan, prošao logore, prošao sve i dođem na kućni prag i treba ti, bolan, da mi ovo napraviš, bolan. Stani, bolan, čekuj ovog papka u WC-u. Foliram ga cijelo vrijeme da se palim na ovu njegovu poeziju. Čekam njega, ti naletio. Ko sto ti, majki, da se na tebe ne smije naletiti? Ko sto ti da se na tebe ne smije naletiti? Amđo, bolan. Šta je? Pa budimo realni, bolan. Daj da vidim, hajde vam. Šta ti, papa, gledaš? Daj, Amđo, daj, madam, tu Amđo. Neka, popusti ga. Šta neka, bolan? A neka, pusti ga, šta ga diraš? Gdje sam ja tebi rekao da ti mene čekaš? Gdje sam ti rekao? Dole. Pusti, čovjek, hajde, dosta se sa mnom. Hajde, tu, dobro, ja sam ti halalio, nemoj ga sad dirat. Pusti, hajde, hvala. Sino, srećo, Berin. Draga, Bero. I ne pričaš suho, grlo. Znaš koliko sam žednja posle one Anine i Ranicine, soga, ja dolme i večere cijele. Seno, počni sa informisanjem, pusti večeru, molim. Pa ja sam upravo počela informisanje tom rečenicom. Šta ti si došla da nam kažeš da si žedna posle večere? To su bitne i važne informacije. Ona, Bona, ta rečenica nameće temu informisanja, subjekt. A tema je. A tema je preslana i preljuta. A ja tebe ništa ne radim, nemoj je, Bona, zbunjiva. Dehaj, pričaj, Fino. Plako, Beno, Bona, plako, razumit ćeš. Alma, znaš li ti zašto je tvoja Sogan Dolma bila onoliko preslana? Znam, bilo u njoj previše soli, logika. A sad te ja pitam, za obje pitanje. Znaš li ti ko je mogao onoliko presoliti Sogan Dolmu? Čuj, ko je? Pa ja nisam ne mogla ni ući u prednje i dvije, zna se ko je. Znam ja, ti sigurno nisi. Znam da sigurno nisam nija, ali neko sigurno jest.
Sino Buna, taj neko sam sigurno ja, jer sam ja pravila Sogan Dolga. Jednom si je ti posolila. 5-6 puta. Nije. Ne mogu se sjetiti, stvarno, ne znam. Jednom si je ti posolila. Ali ko je presolio, ko je dodao onoliko soli? Hajmo, brzo, hajde, uključite mozak. Ko je još bio tu, ko je mogao dodati soli? Ko? Pa ti nam reci, ko? Hajde, Bona, polako. Ko je još bio tu? Danica. Bravo. Ko bi drugi? Ubiću je, matare mi moje mu bere, ubiću je! Ne bi dao ga, Alma, ne! Stani, Alma, uspine! Sejno, kad ćeš ti u ovu kuću doći, a da Bela i ne doneseš? Pustati me! Ja fino pitam, mogu li pred njom ti kaš nije Alma dijete, Alma ti, brate... Alma, Bona, šta ti je? Što, Bona, nekad mu štuluk ne doneseš? Pa što ne kažeš, Bero, dobila si 4 penzije? Pa dobro, Bero, dobila si 4 penzije. Alma, Bona, Alma, vrati se! Evo je, šta je, sin? Ništa nije bilo. Mama, daj meni jedan ovaj multivitaminski ili turi mi ne onu šumeću ako ima. Evo te, evo ti moj. Daj malo. Da ti je pritisak malo skočio, ha? Možda. Ajde, bila, pa nemoj, pa povuće se tu, ajde, evo ja ću te puhat kuću. Bena, Rihad, nemoj me sad još izdezat. Udario sam, nemoj me izdezat, ba, pusti me, ba. Dobro, ba, što ti gledaš mi mene, jel? Nos. Šta nos? Ne sviđa se MG nos, jel? Čekaj, ba, stani, ba, pusti ga. Pusti ga, rekao sam pusti čovjeka, nego da te pitam. Pa bolan, 7 godina se ne mijenjaš ništa. Nisam se promijenio. Jel di, Anđa, nisam se promijenio. Svi kažu da sam se izdebljuo ja, jel di, isti jel ti? Nemoj se praviti budala, nisam mislio na stomak, nego na glavu, ba u glavi se ne mijenjaš, nikako se u glavi ne mijenjaš. Pa dobro, Bolan, šta ću ja sad? Hajde, šta ću ja? Pa nisam ako neki danas, svaki sutra neki, šta? Pa ko ti to kaže, Bolan? Šta se tu učeš, Bolan? Misliš li se smiriti? Prvo što sam pitao kad sam došao u Bosnu, sreo sam i Senu, sreo sam i onog frizera, sve pitam hoće li se on smiriti. To me prvo interesovalo. Pa mislim... Pa nisi ti meni svako bolan? Pa nisam, nisi ti meni bolan. Pa znam. Misliš se smiriti, što? Misliš se smiriti. Što se ovog čovjeka istukao? Što smiriti? Što si ga istukao? Koga? Njega. On čovjek? Ja. Pa nije on čovjek, bolan, on je advokat i to je još prevarant onaj zadnji. Koga sam to ja prevario, bolan? Šta koga je prevario? Koga nisam? Jesam tebe ikad prevario? Koga, pa mene ne smije. To bi ti bilo zadnje kad mene prevari. Jesam li ti rekao rodi 1000 maraka u pola sata? Jesam ti rodio 1000 maraka u pola sata? Što bi ti rodio da ti ovaj ginekolog nije stao na trbu? Ginekolog ili ne, ja sam ih rodio, imaš ih izavšeno. Šta je ovo? Šta je ovo? Koji je ovo? Jer ti to baviš ovim utjerivanjem dugovojima, reketiranjem? Ma nije... Jel to radi? Pa nije... Jesi na to spao? Ma mu bere mi nije... Ma šta mu bere mi? Ma dosta... Mujem se kledba. Što radiš to? Pa nije, Bolan, čekaj da ti kažem. Bolan, stan da ti objasnim. Joj, tebe... Pa... Znaš je ovaj papak uradio jednom umiranju, znam što? 5 plata mu dođe i još mu dao otkaz. Papčinu, malo da se vratio na poslu i da smo isplatio sve one pare. Vratit ću, evo pare mu daje ti da ne bude posle, evo. Šta, Bolan, ja? Ove pare nećemo vratiti ni ti ni ja, jer su ovo amđene pare, a ti što druge pare, jer su... Ja ti druge roditi ne mogu. Pa onda ćeš malo još dobiti mare... Nećeš ga više tuć, rekao sam ti da ga više ne smiješ tuć. Pa dobro... Iako je varo, iako je sve, uzmi ove pare, ako nećeš... Pa dobro, Bolan, šta je tebi sad? Ajde, šta je sad tebi? Šta je meni? Pa kako, Bolan, tako? Pa jel ti voliš više sebi ili njemu, Bolan? Pa dođi sebi, Amidža, više. Ja sam sebi došao, Rifate, ja sam sebi došao, Rifate, došao sam umos mi, došao sam sebi. Ali ona kakav sam, Belaj, došao. Nemoj ti za mene brinu. Neće ove pare da uzmi i ti. Aj, uzet ću ja. Ustav ti. Dođi ti sebi. Pa šta je, Alma, što si odustala od osvete? Seno, matere ti, pusti me, čir mi proradio. Čir? Ja mislila savjest. Kakva savjest? Šta pričaš? Pa znaš valjda što je savjest, Alma, ha? Valjda. Alvice, kako si ti skočila? Ja sam mislila gotovo je. Ubi ženu, pade krv. Stvarno, Alma, što odustade? Ne znam što odustade. Ne znaš, pa ko će znat ako ti ne znaš? Pa što ne upitate nekom ko zna? Tebe, na primjer. Pa mene, na primjer. Kao ti znaš što sam ja odustala, jel? Jes. Baš me zanima što sam odustala. Hajde, rez da i mi znam. Odustala si, Alma, zato što si se upitala kako ću se ja sad osvetiti Danici što je ona meni stavila kilo soli u moju Sogan Dolmicu, kad sam ja njoj šuknula kilo bibera u mučkalicu. To mi kaži. Šta si valjda? To mi kaži, ha? Pusti Senu. Trabunja, bez veze, šta pričaš? Kilo biberam, šta ti je? Danice, molim, Ubera. Dođi malo, molim te. Mama, da... Nijedne!
osjeća na onu dasku za peglanje, samo u vertikalnom položaju. Vidimo u teniskog kaktusa sa roščićima, onim se otvaraju. Sa zubićima. A ti isto zečiji trn. To je normalnom čovjeku ovako do struka. Ja ću dođem kod čuvarkuća. Dobro, Amidžat, ja ću uzeti ove pare, ako ti neće bolje da su kod mene, nego kod ovog papka. Ja ću ti čuvat. Hvala Bogu, da ti jednom starijeg poslušavaš. Čekaj, nije mi jasno, od ti svim papkom. I ja gospodinu Nadiru pomažem da ovdje pokrene firmu. Je li tako, prijatelj? Tako je. A što ja ne bi njima zapalio biciklo, a? A mama, kako tanjir za belmu kad vama? Kako se ono zove kad se deši? Štrajkuje glad. I ja kad vama štrajkuje glad. E pa vidjet ćemo hoće li jest ili neće. Ne, Jaran, zatvori vrata, smrzo se. Evo, Jaranično, odmaću, samo ti reći šta treba. Hoš možda kamin da ti potpalim? To ne bi bilo vaše duše moje. Ljubojba, potpalio bi ja kamin da ga imam, ali nemam. Molim? Ljubima ja, Maja. Šta ste trebali, gospodine Prohaska? Čemu taj službeni ton, Majla? Pa šta bi trebalo sad? Da natašte, odmah zaigram od sreće kad čujem vaš glas. Mahajte, molim vas. Nema potrebe da vi igrate. Nema potrebe, spoštovane gospođo Mubera. Moje srce je zaigralo, a ja s njim činjicom čuo vaš glas. Znate šta, gospodine Prohaska, vi nastavite da igrate, a ja imam neki hitan posao.